Dragi moji, dobrodošli na naše novo druženje. Danas ćemo da govorimo o suočavanju sa životnim frustracijama. Jednog dana, neki vozač autobusa u Njujorku, zasićen problemima u domu i na poslu, uzeo autobus i odvezao se na sunčane obale Floride. Tu je kampovao autobus i uživao u tropskim vodama. Kada su ga pronašli i uhvatili, desilo se nešto neobično. Štampa, radio i TV u svojim izveštajima o njegovoj krađi autobusa bili su mu veoma naklonjeni. Kada je vozač najzad morao da uđe autobus i da ga poveze prema Njujorku, hiljade ljudi stajalo je duž puta i pozdravljalo ga kao heroja. Zašto su se ovako poneli prema krađi? Vozač autobusa u stvari učinio je ono o čemu mnogi samo u tajnosti sanjaju, pobegao je od svojih problema. Međutim, ništa se ne postiže ovakvim postupanjem i stavom prema teškoćama. Težina nekog zadatka treba da nas izazove, a ne da nas uplaši. Svi dobro znamo biblijski događaj u kome je učestvovao div Golijat. Kada bi se pojavio na bojištu, vojnici bi se dali u beg, ne pokušavajući ni da se bore. Ali David, mladi pastir, nije pobegao. Hrabro se susreo sa džinom. Prosta praćka i pet glatkih kamenova koje je uzeo iz potoka bilo je sve što mu je bilo potrebno da uništi džina od koga je drhtala čitava vojska. Prema tome, samim suočavanjem sa problemima i hvatanjem u koštac sa njima naći ćemo rešenje. Svako od nas doživljava razočarenje, teškoće, poraze, pa čak i nesreće. Niko ne može da utekne od njih. Zato i ne bi trebalo da gubimo previše vremena brinući se za to. Činjenica da se u životu svi moramo suočavati sa frustracijama nije ni blizu tako značajno koliko naš stav prema njima. Bežanje od problema često izgleda kao najbolji način za njegovo rešenje. Neki to pokušavaju okrećući se piću. Ljudi su počeli da primenjuju ovaj metod rešavanja teškoća otkako su otkrili da slatki sok može da fermentira. Privremeno osjećanje sreće koje izaziva alkohol pruža ljudima kratkotrajno uverenje da su pobegli od svojih nevolja ili da su postigli uspeh bez prolivanja krvi, znoja, mukotrpnog rada i suza. Ali prevarna moć alkohola ne donosi pravi melem za bolesne živce i povišeni krvni pritisak. Kada u navodnicima povoljni uticaj nestanu, problemi još uvek ostaju, a verovatno su postali čak i mnogo veći. Osoba koja stvarno voli život i želi da ga što bolje iskoristi, trudit će se da poboljša svoje sposobnosti, a ne da ih umanjuje ili otkupljuje. Široka upotreba umirujućih sredstava može da bude čak opasnija od upotrebe alkohola. Potresno je videti kako mnogi žalosno hramlju kroz život pomažući se ovim varljivim hemijskim štakama, pokušavajući da se bore u ovom zahutalom svetu koji zahteva najveća dostignuća. Sigurno je da postoji bolji način i on zaista postoji. Na prvom mestu ne treba da pristupimo rešavanju problema ako nismo kadri da se hrabro suočavamo sa činjenicama ili, što bi bilo veoma tragično i nedostojno čoveka, da pokušamo da pobegnemo od stvarnosti. Umanjujući snagu razuma upotrebom otupljujućih droga ili alkoholnih pića, činimo da prilike postaju još teže. Srušiti životne prepreke ličnim sposobnostima je najbolji put za izlazak iz teškoća. Kada tako činimo, čudit ćemo se i sami kako teškoće iščezavaju i bojazan nestaje. Događaj iz Mojsijevog života ilustruje ove činjenice. Kada je Mojsije otkrio Bogu razloge zbog kojih se ne usuđuje da ide faraonu, Bog je pretvorio njegov štap u zmiju, a Mojsije je pobegao od nje. Bog mu je rekao da ne beži, već da se vrati i suoči sa zmijom.
On mu je čak naložio da uhvati zmiju za rep. Kada je Mojsije poslušao Boga, redosled događaja postao je veoma zanimljiv. Kada se okrenuo i suočio sa zmijom, zmija je počela da beži. Instruktori koji uče ljude da pilotiraju primenjuju ovo načelo u svojoj nastavi. Ako neko od polaznika u toku nastave doživi neku nezgodu i iz nje izađe nepovređen, njemu odmah naređuju da uzme avion i ponovo leti. Tako budući pilot nema mogućnosti da pobegne od opasnosti ili trajno ostane u stanju straha. Instruktor zna da strah gubi mnogo od svoje moći kada mu se razumno pristupa. Nadam se, dragi moji, da ćemo iz ovoga što smo čuli nešto pozitivno i naučiti. A do našeg sljedećeg susreta, sve vas puno pozdravljam i molim vas, budite dobri jedni prema drugima. Do slušanja.